Sim, para que havia o Dead Anime. Eto me Milana 6, ok, pravi će se lud dođi. O, nećeš da to što je Lux tu. Da, to je rima. Ti moj support tosta ti ođe da... Da mi krade XP. Bula, nema ništa cooldana, znaš. Ok, jer. Ovako ćemo ih, besikat ćemo ih. Kako smo ih nadigrali, Bula! Iču, nema ništa, veli. I sam je nama je ubio, kako je ovo dobro. Sa ovom macom metalno, eto, živim.